Dragi prijatelji i poštovani neprijatelji, juče sam bio heroj. Bio sam heroj moje ženi zato što sam uspeo da popravim usisivač i ona me gledala kakva je to naučna fantastika i ja sam spoznao tu neku, kako da kažem, snagu i osjećao sam se dobro. Ali počinjemo od heroja zato što to nije fikcija. Heroji su svuda oko nas, svuda među nama i u mojoj definiciji heroja to je čovek lične inicijative koji daje svoj primer drugima da i oni mogu to isto da urade. Ako hoćete da popravi usisivač. Heroj pokazuje svoju snagu primerom i mi svi tu snagu heroja posjedujemo. Ljudi smo, ima nas različitog sveta, nisam neki veliki ljubitelj ljudi koliko volim čoveka. Jer po meni samo čovek može i biti heroj. Jer ljudi nekako čuvaju tu snagu za neka druga vremena. I ta snaga neminovno se izgubi jer nisu znali kako da iskoristi. A čovek to zna. E sada, danas moja privilegija, bez ikakvog ulagivanja, da sedim sa čovekom i da sagledamo, i da ga sagledam kao mog heroja, bar za danas. I slušat ću ga i ima tu jako puno dubokih misli. Sa nama je Dejan Žujović. Hvala ti što si moj heroj danas. Malo mi sramota. Sramota. Slušaj, od tog svog mog ulegivanja morat ću odmah da kažem da si ti jedan od ljudi, jedan od dva čoveka koji su meni, koji mi padaju na pamet, a drugi je profesor Zec, koji svojim rečima zna da kaže i čoveku od 9 godina i da ga dobro razume. I iz tog razloga ja hoću da kažem za sve naše ljude mi ovo radimo, da znaš da u dalekoj Americi se ti čuješ, da tvoj zdrav razum, da tvoja priča nije, kako da kažem, kratkoročna, na 5-6 kilometara. Ipak ta energija koju ti posjeduješ i koju donosiš u ime svih nas koji te cenimo i poštujemo, hvala ti. To je to. E sad, u ime diskretnih heroja. E sad možemo da pređemo na pucanje i ono bušenje, jer ti si vrlo, da kažem, i subjektivan i objektivan. I meni je tu interesantno, dve stvari bi voleo, da kažem, to neko, taj neki naš razgovor nas vodi u ovom ludilu u kojem živimo, sveopštem. Sva sreća, evo, u bunkerima smo, pa ako padaju bombe, ti si na neki način to i preživeo, ja nisam. Da, više puta. ali ovako, vidi o čemu se radi. Tvoje kritičko mišljenje se bazira na osnovu tvoje ličnosti, ko si, šta si, šta znaš, šta su tvoji alati i kako sagledavaš. I sa te strane sam teo da ti se divim isto, zato što ja sam, kako da kažem, profesionalni pilot dugo vremena bio i ne plašim se te neke smrti. I hteo sam da te pitam kako si ti izabrao svoj poziv da se baviš sa ljudima gde u mnogim slučajima ljudima zatvoriš oči. Da vidiš taj zadnji uzdah i izdah, ono što se kaže, što sumira možda, ako hoćemo da kažemo, duhovno i dušu. Kako je to i zašto, kako čovjek postaje neminovno jedna mašina da moraš da se suočavaš na dnevnoj bazi sa tim? Pa vidi, nisam ja našao medicinu. Medicina je našla mene. Jer to sam pričao skoro pre neki dan ljudima. Ja sam faks upisao tako što sam otišao kod mami i tati i pitao ih, a šta biste vi voleli da ja upišem? Nisam imao ideju šta je to biti doktor, ne znam, navući na sebe beli mantil i ući u ordinaciju ili u salu. Šta zna klinac sa 16, 17, 18 godina? Ne zna ništa. Pogotovo ne o tom poslu. Ali tokom studija prolazio sam razne faze. Kad kreneš malo filozofski da posmatraš te neke situacije koje viđaš u bolesničkim sobama ili u
salama anatomskog instituta za anatomiju, pa znaš, razmišljaš, Bože, kako je taj čovjek završio ovde? Kako je ovo ljudsko biće završilo tu, na ovom stolu, gde mi, mali talibani, glupani mali, treba nešto da ga seckamo i da nešto učimo iz njegovog tela? Znaš, a sve to bila filozofija, nije meni bilo muka, nisam povraćao, nisam imao te tegobe. Imao sam mentalnu tegobu da shvatim zašto neko nije sahranjen, nego je tu završio. Da. I to je lepo išlo, mislim, ja sam bio onako pristojan student, jako, jako pristojan student. Dok nisam krenuo da radim, a onda prvi čovjek koji je ušao u ordinaciju i rekao, doktore, hvala vam, pomogli ste mi, baš ste mi pomogli, e tu smo se medicina i ja našli. I ta ljubav traje od tog trenutka do dana današnjeg i trajaće, pa ne znam, dok ja ne ispustim taj posljednji dah, ne do penzije, jer čovjek koji je lekar i bavi se ovim poslom, on je u svakoj situaciji, u svakom trenutku i dalje lekar. Bio on u penziji, ne bio u penziji, bio na radnom mestu, bio van radnog mesta, tako da ja ga mnogo volim, ja svoj posao mnogo volim, obožavam ga i radim ga svim srcem, onako, baš iz duše, i to ljudi osjećaju i cene, poštuju. Da, redko kada imam neke loše situacije na poslu sa ljudima. Jednostavno, agresija budi u meni agresiju i to je nešto što ne dozvoljavam u svojoj ordinaciji. Jednostavno, ako si došao kao čovjek da se ispričamo, da mi kažeš šta te muči, ok, ako si došao da se istreseš na meni, našao si pogrešnog čovjeka, prijatelju. Znači, to je sad opet jedan isto interesantan, ne znam, verovatno si, ako iko oslušao sve tvoje intervjue i pročitao sve što si napisao, to sam bio ja. I meni je tu isto nekako, kako da kažem, interesantno. Ne znam da li sam ja to prepisao od tebe ili si ti to prepisao od mene, a sigurno nisi čitao moje stvari, gde ja kažem, mrzim Ameriku, ali volim ideju Amerike. Ti kažeš, ne volim državu Srbiju, ali volim zemlju Srbiju. Tako je. I onda se te... To je najviše misao u mom životu. A di predivna misla. To svako razuman čovjek mora tako da posmatra stvari. Predivna, predivna. Izvemti čoveka koji nije protiv sistema. Tako je. Ako je on sistem, i protiv sebe treba da bude. E, ali kaži mi, odakle je ta, kako da kažem, neću da kažem Kalimero varijanta nepravda, moramo da ustanemo da kažemo bar nepravda je, nije ono u smislu, a da ne kažem taj jedan određeni aktivizam gde se svodi da kaže, ako nećete vi, ja ću, šta se dešava? E, to je sindrom kosača. Znači, čovjek koji vidi kosača u svom životu i preživi taj susret, malo drugačije posmatra onaj ostatak svog života. I ja, dok sam ležao prvi put u bolnici gore u Dragiši Mišović, dok sam ležao u tom krevetu i slušao sve i svašta oko sebe i gledao i video, mislim, dok sam radio, a sad i kao pacijent, odlučio sam da neću da izađem odatle isti, ako ostanem živ. Mm-hmm. Da nikad više neću napraviti ni jedan, izvini sad na izrazu, jebeni kompromis. Mm-hmm. Ni prema kome, ni prema čemu, jer... Znam da bi u tom trenutku dok mi kosač uzima dušu, da bi o tome razmišljao zašto sam bio takva kukavica tad i tad, da mogao sam tako slatko da ga nabodem u glavu i da završim priču. Znaš, zašto sam pravio toliko kalkulacije u svom životu, toliko povlačenja s nekim dripcima, nekim ljudima intelektualno i fizički inferiornijim od mene, zašto sam to radio? Kakve sam to kalkulacije imao? Šta sam čuvao tada? Čuvao šta? Porodicu, čuvao radno mesto, čuvao svoj dobar glas, ugled, šta? Ma čemu sve to? Mislim, u septičkoj si jami. Možeš ti da budeš lijep koliko želiš, ali ti si u septičkoj jami i dalje. Mislim, ne vredi, prijatelju. Moraš malo da zapaljaš ruke i da kreneš da se čupaš, bar ako ne fizički, ono bar mentalno iz te septičke jame. I da se bar osjećaš kao, bar neće da ti smrdi toliko. Ej, slušaj, osjećaš se drugačije. Pošto stvarno, počeli smo na taj uzdah, izdah, ajde, mislim, pošto imaš i tu svoju duboku misao, šta je život, a šta je smisao života? Je li život taj
uzdah, da dišeš punim plućima. To je svemu čoveku. Tako je, tako je. To je ta lepota. Da. Kada to možeš. I kada to osjetiš. I kada pomisliš da ti nije samo to od života ostalo. Da ima još mnogo stvari i ovde i ovde kojima možeš da barataš i u kojima možeš da uživaš i u kojima mogu ljudi oko tebe da uživaju, što je još važnije, mnogo važnije nego da li ti sam uživaš u sebi, nego da li ljudi oko tebe uživaju u tebi. Da li te gledaju kao zaštitnika, da li te gledaju kao dobrog zabavljača, da li te gledaju kao dobrog sagovornika ili dobrog lekara ili dobrog supruga, tatu, kako god. Ali da širiš to, davanje je u stvari život. Nije život otimanje, nego davanje. Da pružaš ljudima, ne da otimaš od njih. Da, to je, mislim, smisao života. Jer, znaš, Momo Kapor, koga ja nisam nešto mnogo štovao kao ličnost, kao ne znam, političko biće, ali sam ga štovao kao pisca. Ima jednu dobru priču kada, ne znam, neki najbogatiji građanin Varoši umire, a lokalni onako vagabundo, onako u nekom dronjevom kaputiću staje ispred pogrebne povorki i kaže spustite ga dole. A oni kao šta ti je ludače, šta ti hoćeš, kao šta da ga spuštamo? Da vidim šta je poneo na onaj svet. Pa možeš ti da otmeš prijatelju koliko hoćeš, ali svi goli odlazimo na taj sud. Mislim, džaba sve. E, pa tu je, znaš šta, sad si mi dao jedno drugo, kako se zove, da, potpitanje koje sam imao. Ne, uopšte ti ne zavidim, iskreno ti kažem, na toj poziciji koliko, tu je taj neki kukav ličnog, da ne mogu da vidim te ljude, da kažeš učinio si sve, a na kraju nisi im pomogao i oni odu. Ja sam siguran da ti ljudi nisu sigurno zadnja misao da im je bila jesam platio račun, da li sam prebacio pare i da li sam preparkirao auto. Već ono u suštini, kakav je bio život, kakav sam bio čovjek. Da li to sve vredjelo? Da, da li to sve na neki način vredjelo? Da li to stvarno vredjelo toga? Ili je bila neka meleskinja na nekom ostravu sa palmama i kokosima i da uživaš lepo za kilo ribe dnevno, da radiš i da živiš život. Ali uvijek se svodi opet... Imaš takvi priče, mali milion. Da, to mogu... Ja mislim da je... Pazi, tu je samo stvar da li imaš tog vremena i da napišeš tu knjigu od prilike, zato što ono što si ti video, kako se zove, pred kosača, video si u suštini možda i neke ispunjene, a i propuštene živote. Ono što se kaže, tužne i vesele priče. To je meni žalost. Ja sam radio devijaciju mog pajsera, i kad sam, nisam ni znao, iskreno ti kažem, oni kažu, ej, zapušeno ti je ono, treba da uradiš, dišeš previše na usta i tako dalje. Kada sam ja udahnuo i kada je to prošlo, ja mislim da je to bio najlepši ukus sveta, ako možda se kaže da je to ukus. Da. Ja sam okusio taj uzdah koji je bio fantastičan, fantastičan. I onda, kako se zove, to sam rekao, pa sve se svodi na taj jedan, što se kaže, na dah, kad smo išli ono na bazene, pa da izvadimo kamenčić na dah, da uđeš i da izvadiš. Izgleda da je to otprilike i dužina tog nekog našeg konkretnog života. Jeli, da li si se oporavio sada konkretno, jesi izašao, što se kaže, kao drugi čovek? Pa imao sam kontrolu, moram da ti se pohvalim, imao sam kontrolu pre par dana i doktor je prilično zadovoljan, ali ja sam nezadovoljan, jer poslušao sam ga, nisam išao duže od 6 meseci na treninge uopšte, nisam ušao u teretanu, što je meni uvek mnogo značilo, da to je meni bio ono hram, sat vremena samo moj, gde nemam mobilni telefon, gde nemam poruke, gde nemam ucimanja, evo samo ovo da te pitam, gde odem i gde nađem neki mir u sebi, gde sam sam sa sobom, izađem kao drugi čovjek svakoga dana, sam svaki dan išao na treninge. Onda je on rekao da ako to nastavim, da neće doći na moju sahranu, nego da će da mi pošalje cover, pismo, telegram. Našta sam mu ja neku lepu stvar, ali sam ga ipak poslušao, ubacio mi je tog crva u glavu
I onda sam prestao da idem, počeo malo više da šetam sa svojim psom. Evo, danas smo išli do centra grada i nazad do Liona. Prijatelju, nije mi dobro. On je ostao kući da spava, ja nastavio dalje da funkcionišem. Ali sam se previše ugojio. I to mi se ne dopada i na tom sad moram, ja moram da se vratim, ja bez teretane ne mogu da vratim. Pa vidi, ja sam došao u posjed, ja sam došao u posjed tvog x-raya za tvoja pluća i ti si doktor, pa ako bi mogao da mi objasniš kako izgledaju ova pluća, jel ovo u redu, ovo levo plućno krilo, ovo desno plućno krilo, proleće, procvetaćeš. Proleće, daj da pričam. Pluća su okej, mislim. Aha. Pluća su puna ožiljaka, srce je bilo problem i srce se sad lepo oporavilo. Stvarno su bili prezadovoljni kada su mi radili ultrazvuk. Nisu ti procenti i dalje idealni, nisam baš Schwarzenegger i ne znam ni ja, nego, ali sam na dobrom putu oporavka. Da se za godinu, dve vratim potpuno sa svojim srcem u neku normalu. To je još jedan od razloga, znaš, ovakvog nekog stava mog, jer to je već bila druga hospitalizacija za manje od godinu dana, kad sam stvarno video kosača kako dolazi po mene. Znaš. Da. I u tom trenutku osjetio dobru energiju mnogo velikog, prevelikog broja ljudi i lošu energiju jednog malog broja ljudi. Bilo je mnogo ljudi koji su slali poruke podrške i preko društvenih mreža i preko javnog mnjenja na portalu Nova RS, ali bilo je ljudi koji me nisu ni jedan jedini put okrenuli. A bili su ovde i ovde. Odmah do mene. I te stvari isto kada prođeš i kada ih ovako rešiš na ovaj ili onaj način, malo sazriš u životu, a malo da posmatraš ljude iz nekih možda i novih perspektiva koje su do tad meni bile potpuno nepoznate. Jer do tada sam imao sreću da budem okružen uvek ispravnim ljudima. Kada sam krenuo s ovim aktivizmom, nekako su i neki ljudi koji nisu bili ispravni, koji nisu ispravni, došli do mene i našli me. I to je trebalo očistiti, pročistiti i preživeti svu tu lošu energiju koju su onda oni slali ka meni i o meni. Ali bilo pa prošlo. Da. Pa vidi, znaš, otvaramo sve te neke silne teme i ta jedna tema apatije, razočaranja, izdaje, prevrtljivosti i sve tih nekih, kako da kažem, loših navika koje mislim da smo još od turcizma poneli, teško se suočavamo, a opet s neke strane mislim da za početak treba bi svako sam sebe da pogleda u ogledalo i da kaže ono što smo na početku rekli, šta je čovek, a šta je krdo, šta su ljudi, nekad treba i razumeti taj stampedo koji trči, a ne zna kuda trči i sad kažu da za sve odgovore pravo liderstvo, neko koji ima viziju, koji ima neki određen pravac u suštini je odgovor. Međutim, mi od lidera smo imali Kurtu, imali smo Murtu, tako. E sad, hoćemo li Murtu, hoćemo li Kurtu, ili kako da sagledamo, da kažemo, dobre namere i neke inicijative. Ja sam sticam okolnosti, apsolutno pratim tvoje misli i šta radiš i kako radiš, međutim politika se nameće u jednom domenu da kaže ne možete vi ako vi niste politička stranka, ne možete vi ako niste organizovan, ne možete vi ako niste sa nama, ili ste protiv nas ili ste sa nama. I čini se da si ti jedan od tih primjera koji pokazuje da može i drugačije, odnosno da možda treba krenuti drugačije. Pa znaš kako? Ja se trudim, ali posljednjih 6 mjeseci imao sam brojne susrete sa različitim političkim liderima raznih stranaka, raznih pokreta. I sebi to mogu da sumiram u jednoj onako rečenici sumrak idola. Jer shvatiš da ti ljudi nemaju
intelektualni, nemaju, ne znam, muški potencijal, nego su to slaba, izgubljena bića, koja su na ovaj ili na onaj način došla do tih liderskih pozicija i čuvaju ih životu. Bio sam mrtav razočaran zbog, i sad sam, mislim, mrtav razočaran zbog toga. Jer kad pogledaš onda ko ti kroji tu tvoju političku, pa posledično i ekonomsku i životnu sudbinu, stvarno shvati da smo svi u problemu. Ja ne znam, mislim, da li ćemo mi izaći na ove izbore ili nećemo, to ćemo da vidimo. Još uvek je to sve onako. Ali sve sam bliži onako odluci da se izmaknem i da kažem da su sve ove stvari unapred dogovorene, nameštene i da neki ljudi koji se osjećaju čistima, znači nemaju nikakve repove, niko u ovoj zemlji nije nešto manjkao zbog odluke rukovodstva pokreta za sve moje ljude. Niko nije osjetio nikakvu bol ili nelagodu zbog našeg rada. Možda neko samo na pogrešnoj strani sile u proteklom vremenu, ali niko. Da se lepo izmaknemo i da kažemo, gospodo, vi ste ovo zamesili, vi ste donosili odluke, vi ćete snositi posledice. Ako su vaši rezultati nikakvi, mi bi vas zamolili da se vi, gospodo, lepo povučete i da ostavite taj prostor, nazovi prave opozicije, pravoj opoziciji. Znači, ljudima koji stvarno misle dobro o ovom gradu, o ovom narodu, o ovoj državi i koji nemaju nikakve zadnje namere, nije u čemu. Znači, ispunjeni profesionalno, životno, bez ikakvih tripova da nam sad to treba da bismo bili nešto važni. Pa neću biti važan i ako budem gradonačelnik. Penis mi neće biti duži i ako budem predsjednik Republike. Mislim, nemam tripove nikakve. Ne treba mi to da bi nešto sebi dokazao. Nego samo ako mogu da pomognem, ok, ako nije, nema problem, u redu je, doviđenja. Znaš, ali kad to kažeš da smo zbunjeni, to se u životu lako radi sve, Zoki. Kad vidiš da 97% gnu antilopa ide u desno, ti kao usamljena gnu antilopa treba da ideš levo i ti ćeš uvijek biti na ispravnom putu. Veruj mi, samo gađaj kontra opštem mišljenju, opštem stavu i ti ćeš uvijek biti u pravu. Bar u Srbiji, nažalost. Da. Znaš šta, htio sam da te pitam, zato što sam spomenuo to, tu jednu formu ljudi, sortu ljudi, koji su slobodno misleći. Sebe smatram u tome iz prostog razloga, zato što vidim kako ne mogu da se uklopim u neka društva, kako ne mogu da se uklopim u neke sisteme. Zato što ne ono da ja, što si rekao, guram kontra te neke strane, nego u suštini dozvoljavam sebi da iskažem nešto što vidim da nije u moje meri kritičkog mišljenja, zdravog razuma i da sa te neke strane kažem ovo nije u redu. Za razliku od drugih koji će kazati, ma ćuti bre, to je posao moje da odradim ovo, šta to mene briga, idem i ja kući i ne predajem se tim nekim stvarima gde je nešto namešteno i gurnuto. I sad, me interesuje ti kao, da kažem, imaš jedno dosta i važno u poziciju koja možda ti dozvoljava tu slobodno misleću strukturu tvoje biti u bolnici da si načelnik, ali opet si u deo sistema i mi govorimo, jeli, ono što se kaže, deo sistema koji te laže, deo sistema koji te maže. A. I ti sad u suštini si deo toga i kažeš, pa čekaj, ja ne želim da sam toliko uvaljan u tom sistemu, ja želim da doprinesem nešto bolje. I kolika je duga ta, da kažeš, društvena evolucija razmišljanja i slobode tog života i govora? Misliš na mene konkretno? Na tebe. Mene interesuje, znači, kako da kažem, koliko si konfliktna ličnost. Ja sam definitivno, da izvineš, neki izdrkanko i svi u porodici me tako znaju i apsolutno kažem ono što mi izađe. Nekad sebe, ne mogu sebe ni da kontrolišem. Ne mogu da budem, što se kaže, politički korektan, a da ne pustim da mi izađe ako mi nešto iznedri misao. Ne da sam mislio, čak ne znam da li imam volju svoju. Pa,
Pazi, mnogo si mi postavio teško pitanje. Iskreno. Da. Neki ljudi bi za mene rekli da sam previše konfliktna ličnost, a neki bi rekli da ne znaju većeg flegmu od mene. Znači, moj pokojni otac je za mene uvijek pričao da sam najtolerantnije biće koje on vidi u životu. A imaš ljude s kojima radim koji misle da sam ja težak, ono, teška problematična ličnost koja će uvijek onako da krene nešto da kritikuje ili da komentariše, kome uvijek nešto smeta. A u suštini istina je negde na pola. Znači, nije teško biti dobar kada si okružen dobrim ljudima. I nije teško biti miran kada oko sebe imaš mir. Ali, nažalost, svako od nas ima nekog svog zlikovca. I taj mu zlikovac nekad uđe onako u vidno polje, u život, u njegov tanjir, znaš. A onda treba biti prava jačina da se odbraniš od toga, a ne da se povlačiš kao, aj sad, znate, ja rizikujem ovo ili ono. Tako da, istina je negdje uvijek na pola. Istina je uvijek u sivoj zoni. Nije ni bela, ni crna, nego je nekako najčešće siva. Tu negdje između. A to je neka zona koju ljudi najslabije spoznaju. Ljudi vole onako binarno da gledaju svet, na nula i kečeve ga dele, plus i minus, crno i belo. Ne mole te finese da osete neke situacije. Ja se trudim da ga sagledavam tako, da svet i situaciju oko sebe sagledavam kroz tu prizmu, da imaš onako jedan dijapazon svega. I onda, kako to protumačim, tako i reagujem. Ali ako naletim da neko ko stvarno nije dobar čovjek i nije dobar karakter, sigurno ću loše odreagovati. Znači, ja sam imao situaciju ovih dana da mi se neke najgore ljudske osobine brane time da je to politika. Znači, on je političar, mi se bavimo politikom i to je sad normalno da ti imaš gmaza pored sebe. Pa pazi, da ti sestra dođe s takvim gmazom pod ruku i da kaže, brate, ovo mi je dečko, mislim da bi ga odrobijao. Znaš, da, a ja bi sad trebao da sedim sa njim i kao, znate, mi se bavimo politikom i sad je to sve okej. Okay, sve je to super. Ti budi gmaz, ja ću da budem, trudim se, ispravan čovjek, a eto, bavimo se politikom. I naravno da sam sve to, da izmineš Zoki, rasterao, razjurio, da ne kažem nešto grublje, i zato imamo ovu situaciju da se sad uopšte razmišljam šta ćemo i kako ćemo, jer ne mogu da nađem udavaču za svoj pokret. Ne zato što sam baksuz, nego toliko loših ljudi, toliko gmazova u ovom gradu se bavi politikom, da ti jednostavno dođeš na ivicu da prestaneš da se baviš politikom. Jer ti ne posmatraš to politika, šta god značilo, da je to, da je to alibi za bilo kakav ono manjkavost karaktera, čast i obraza nekog normalnog životnog stava. I onda, aj, neću ni da se bavim politikom. A dobro, kaži mi, ako bi mogao da objasniš otprilike kako ti sagledavaš sada momentalno to mentalno stanje naše politike. Ako bi tu mogao nešto da... Šta je to što si vidio što ti smeta? Jako jednostavno. Zoki, moj neko... Ali kunem ti se, moj lični tu, taj neki osjećaj koji imam, je da je priča već... Da su uloge davno podeljene, što bi rekao Johnny Stulić. Da je igra i stage da su već namešteni, dogovoreni, i samo treba da se te uloge odigraju kroz taj igrokaz zvani izbori i da se sve to lepo vrati u jedno stanje u kome će ovaj narod u stvari najmanje da uživa. Imaš jednog čoveka koji je mastermind politike, koliko god ga ja ne voleo, bio antipod takvom karakteru ili takvom političkom biću ili fizičkom biću ili društvenom biću, on je čovjek koji je jako vešt u svom poslu. On se tim poslom bavi od svojih ranih dana svoje mladosti i prošao je razne drilove, prošao je razne škole i čovjek je naučio kako da radi u tom ambijentu. Kako se interesi kupuju, kako se interesi zanemaruju,
kako se barata interesima. I ti sada imaš situaciju da s jedne strane imaš njega i par još podrepnih muva, a sa druge strane imaš, nazovi, ujedinjenu opoziciju Srbije, ili već kako se zovu, koja u stvari sebe predstavlja kao pravu opoziciju, a svaki potez koji vuče, njemu u stvari ide na vodenicu. Ne od ovog trenutka kad su se proglasili da su zajedno, nego i bukvalno i godinama unazad, od onog trenutka bojkota izbora, kada su prepustili institucije, sve sistema, jednoj stranci i njemu, što se mene tiče, oni su posao završili. Sa mnom su ga završili. Ja više sebe ne bi mogao da zamislim da ovako preko puta imam nekoga iz te ekipe. Pogotovo vođu te ekipe. Jer ja njega opisujem kao Baju Patka. Znaš, tako ko je čitao Mikija Valmanah zna ko je Baja Patak. On ima svoj trezor, Baja voli da uđe u svoj trezor, u tu imaš more, onak novčića, on pliva u njima, ljubi i grli ih, ali ne iznosi ni jedan novčić iz trezora. Da. Znači, on, neko je to, neko ko maše trezorom, sebi daje titulu lidera, znaš, njegova stranka ima, ja vjerujem, manje članova nego naš pokret što ima članova. Poteze koje je vukao do sada, ne vidim neku političku ozbiljnost ili da kažeš neku viziju da ima, da je neko ko razmišlja 10 godina unapred. On je kao pragmatičar. Da. Jednostavno, Ta opozicija i način na kako su oni došli do predsjedničkog kandidata, kako su došli do gradonačelnika grada, do kandidata za gradonačelnika grada Beograda, meni to uopšte nije odraz demokratije. Ja ako hoću da sednem i da uđem u neku priču sa nekim, on mora da bude iskreni demokrata. Znaš, Zoki, nije demokrata čovjek koji uđe u tvoju kuću i kaže tvoja će žena biti misice Srbije ove godine. Da, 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 da. Znaš, nekako mislim da ga ne bih ispratio baš sa slatkom i vodom i kaficom. Znaš, mislim da bi drugačije prošao. Eto, a to je naša opozicija. Imaš i ovu drugu paru opoziciju. I to su ti ovi, ne znam, suverenisti, to su ti Možemo, to su ti, ne znam, ovi, kako se zove, ovi ekstremna desnica, ovi ekstremna desnica, Milica Zavetnica. Vidiš, tu imaš interesantnu situaciju, da ja nigde nisam video na društvenim mrežama poziv ili u medijima da se prikupljaju potpisi tu i tu za te likove. Vidju, to ti završeno. Oni su se samo pojavili sa kutijama, prijatelju, evo, mi imamo. Pa čekajte, bre, umetnici, nanuvam vašu, kako imate, odakle, bre. Sad zamisli ti da neko za preko noći sakupi 10.000 potpisa. Ti te potpise moraš da uzmeš i da ubaciš u računar. Moraš da ih složiš pod rednim brojem u Excel tabeli. Moraš da ih složiš kao papire, isto, po broju. Da to staviš u kuću, da sve spakuješ, to si preko noći uradio. Pa ja ne znam, znači imaš jedno 100 Kineza na računu, pa eto, oni kao radi, šta je, jalo, mislim, koga... Ali eto, ta priča prolazi ovde. Milica Zavetnica skupila potpise. Pa jel? Pa ne, i svi ovi ostali. Mislim, pazi, to... Pa kao i svi drugi, ista stvar. To se vidjelo i sa onim cenzusom od 3%. Da, ali meni je, kako ti kažem, treći put čitam i krstim se. Čuvajte se Srbije od Arčibalda Rajsa koja je napisana pre 100 godina. I kao da piše danas. E, kao da si ti sad uzeo i napisao tu istu dijagnozu tog mentalnog stanja koji, eto, kaže, možda se vuče ta vlaga od Turaka, šta je, kako je, ali oni pričaju o toj modernoj Srbiji, pričaju o tom parlamentu i tom političarstvu i pričaju u suštini kako je to drpaško orijentisana industrija. I sada mi imamo tu neku, nazovi je ti ako hoćeš, demokratiju, kao borimo se za demokratske vrednosti, gde mi u suštini imamo nekompetentne glasače koji biraju nekompetentne lidere jedne velike strukture država.
I sad dolazimo u situaciju, a kako ćemo država, mi... Država, uprko svemu, ne da postoji, mislim, održava se, postoji. Da. Ne napreduje, najsiromašnija je ono. Nama su prosječne plate niže nego dve trećine afričkih zemalja. Ali na neki način smo fizički kao prisutni i dalje. Uprko toj, količini debila koji vode nju, ovaj, mi kao opstajemo i dalje. Zamisli, čovječe, mi smo država koja je gospodinu Vulinu dodeljivala javne funkcije bar 15 godina unazad. Ili 20. Da. Bar 20 godina je proveo kao neki bitan lik u ovoj državi. I opstala je. Neverovatno. Tu je interesantna ta... Pazi, vi ste tu dosta prijateljski namenski sa da se struka pita i u tvojoj stručnosti ti znaš tačno broj pacijenata, šta si uradio, koga si vidio i koliko si video. A kad dođeš da počneš da pričaš o nekom Vulinu ili nekoj Čomićki, ti kažeš čekaj, ova žena naplati koliko godina? Koliko je ona šta uradila i šta je proizvela od svega toga što smo mi faktički plaćali kao poreski obveznici, a oni kao država trošili kako im se hoće i kuda im se neće. Ali, vidi, ali ta ista spomenuta Čomićka nije osjetila neku nelagodu kada mi je javno prozvala da sam budala. Koja je ovo budala? Gordana Čomić. Znaš? I zovu me, ne znam, novinar i kao, šta ćete vi da odgovorim? Pa šta da odgovorim? Da. Pa šta da odgovorim Gordani Čomić iz života vam? Mislim, šta da joj kažem? Mislim, to je odraz njene kulture, njenog obraza i ne znam, mjesec dana posle toga nekako naša goca pređe ovaj u SNS, mislim, ili postade ministarka. Pa pazi, nije budala. Politikom se bavi, znaš. Tako je. Politikom, to je u redu. Kad se baviš politikom, ti možeš da uzmeš govna, da se ovako namažeš, to je super, ti se baviš politikom. Znaš. Ili, što je još bolje, a i najčešća situacija, da namažeš nekoga drugoga, jer se ti baviš politikom. I tebi je sve to dozvoljeno. Tebi je dozvoljeno da budeš hulja, tati, lopov, tebi je dozvoljeno da lažeš, tebi je dozvoljeno da menjaš mišljenje na dnevnom nivou, tebi je dozvoljeno da vređaš i oko sebe i narod kojim se kao baviš, tebi je sve dozvoljeno. Zašto? Da. Zato što se ti baviš politikom. Znaš, i onda dođeš u situaciju da razgovaraš sa ljudima i ljudi to opravdavaju time da narod ne obavešten. Znaš, nema pristup medijima, nemaju svi N1 i Novu kao na svojim televizorima. Ja imam da dam primjer. Izvini, prijatelju. Da li tebi treba poseban TV kanal da bi ti shvatio ko je Aleksandar Vučić? Evo, da odeš lepo u selo neko, kako je god, u Cvetke, pored Kraljeva, da dođe snajka, da dovede momka kao što je Aleksandar Vučić i da kaže, tata, ovo je tvoj budući zet, šta bi taj seljak uradio? Uzeo bi sekiru i otero ga u tri lepe, u tri fine. Rekao bi, beži od mene, bre, vidi na šta ličiš, sunce ti tvoje. A sada, on je neobavešten, on ne vidi da on njega laže, on ne vidi da mu otima penziju, on ne vidi šta radi sa Kosovom, on ne vidi najbliže saradnike njegove, on ne vidi ništa. I on će opet da glasa za njega. Sad, ajde ti meni objasni taj mentalni sklop neobaveštenog čoveka. Ti misliš da prosječni Amerikanac gleda 3000 kanala koje su ono, dozvoljeno, ima ih na raspolaganju i da na osnovu toga on donosi sud o da li će glasati za Bajdena ili će glasati za Trumpa. E, pa daj da budem tu malo kompetentan. Meni je fascinantno, zato što stvarno volim da se bavim, da kažem, likom i delom na neki način pre svega našeg čoveka. I sagledavam ga i ovde kroz Ameriku i sagledavam ga kroz Srbiju, a opet sagledavam i te neke društvene mase. Mislim da je u disproporciji isto, Dejane, vidi, mislim, koliko... Ja sam nešto i radio i pisao o tom fenomenu. Koliko god da mi zamislimo da ima glupih ljudi, mi podcenjujemo taj broj. Ima ih mnogo više. I što je najveći crnjak da ih ima u raznim nivoima
nazovi ga intelektualnosti. Ako ti sad hoćeš da kažeš recimo taj neki DRMR i DPLing Atlagić, ja glupljeg čoveka možda ću da vidim, ali dovoljno je glup da mogu da shvatim, da kažem, ljudi, ovaj predstavlja nešto i on je meni u licu i sad ja otprilike kažem kako ja da reagujem i kako da zračim. Ovde isto tako. Ovde si imao, kako se zove, te lidere i te spektrume ljudi koji to prepoznaju, ne prepoznaju, koji kažu ovako, onako, ali to zaglupljivanje narodnih masa je isto, ti si spomenuo, da kažeš, masterminda Vučića, ali kada dođemo do medije, da, kada dođemo do tih nekih stvari... Trend. Da, juče smo imali taj neki konkretan space, to hoću da ti isto da se pohvalim i da neki kažem, svih ljudi rasijanja koji svojom ličnom inicijativom pokušavaju u suštini da kažu, ej, ne ignorišemo ono što se dešava u zemlji. Ja ne plaćam tamo račune, ne interesuje me ko je, ali hoću da kažem, nije dobro. Mi vidimo sa strane da ljudi, vama nije dobro. Vama treba neka određena pomoć. Niko ne kaže da smo mi pomoć, ali mi hoćemo da damo svoj glas, ne u smislu da glasam ja sada za nekog Žujevića i ovog onog, ali hoću da glasam protiv zla. Ne govorimo o manjem zlo, što je ova Anđelka rekla, nema manje veće zlo, zlo je zlo. I onda sa te neke strane, smo došli do jednog konsenzusa da mi koji nismo robovlasnički uslovljeni poslom ili šta ja znam, statusom i svega ostalog, da treba da prodišemo i da se čuje naš glas u smislu šta nam je činiti. U smislu da kažemo, ej, dve stvari koje trebamo, ja sam spomenuo taj primer tog Pupina koji je poslao ne znam koliko hiljadu ljudi za Prvi svetski rat da poginu u ime te države. Danas ne moramo da putujemo, imamo elektronske medije, imamo olovku, imamo glas. I mi moramo da dođemo u situaciju dok možemo, a ima nas, kao što znaš, sve više i više, u smislu na neki način da kažemo, ljudi, ako ćemo da finansiramo ili da spašavamo planetu ili neke čudne vrste životinje, pa mora da spašavamo onog prvog do sebe. I kad ti kažeš mediji, meni ne trebaju mediji, meni treba 150 ljudi. Znam tebe, znam ovoga, znam onoga, znam onoga, to je moj mediji. Jer ti vidim u očima, vidim ti u grimasi kako se osjećaš i zato je ovo. Zato je ovo ovde u Americi sada u filijali i nemoj da mi izneveriš, slušaj bre, dede, nemoj slučaj, šta mi se klimaš bre, šta se klimaš, idi ono što se kaže za sve tvoje ljude i kaži im bre, alo, da ne koristimo sve te reči kako bi već koristili, a naši smo što se kaže. Stvarno? Pip, pip. Tako da, vredno je, vidi, opet se vraćam, zašto je to meni fascinantna osnova ovog razgovora? Jer ti vidiš taj uzdah i izdah i u našem izdahu je vredna ova borba što nikada Srbi neće da se slože ili šta god da je, treba voditi tu bitku. To smo mi, brate, nemamo drugu bitku. To je naš život, to je naš kod, to je naša zakletva, naša reč, brate. Ali u tom domenu materijalnog Boga kome se klanja i crkva i svi ostali je žalosno videti koliko smo, da izvineš, jeftina roba. Kako nismo? Ja sam molio Boga da se dole s Kosova, kako se zove, Kurti, ne seti da ponudi Srbima litru ulja i 2 kila brašna. Da, da. Pa dobili bi do Kragujevca, prijatelju. Došli bi na obode Beograda bi došli. E, to smo mi. Znaš, kad uđeš u četvrti sa kombijima i podeliš paketiće kafe i čokoladice na kojima je veseli Aca i dobiješ sigurne glasače. Da, meni se još više sviđa onaj Lili Hip. I s kojim ja mozgom onda treba da idem u borbu za tu dušu? Sa kojom retorikom, sa kojom energijom ja mogu da dobijem tog čoveka koji se prodaje za euroblok umotan u Acu? Znači,
Jedno, ili da postavim sebi pitanje, jel mi treba takva duša uopšte? Takav karakter? Da. Ili da kažem lepo, vi ostanite doživ, ma za navijek ostanite na tom ostrvcetu vašem, pip, a mi ćemo da idemo ovamo. Da. Da, to je možda ajde kažem naznaka ovog našeg drugog segmenta ili ko šta god daje za sve moje ljude. Idejno, kada si napravio taj pokret, u kratkim crtama želeo si da sve obuhvatiš, svi se vataju za tu reč, da izvineš buđenje. A nikako da se budimo, pošto celu noć ono što se kaže vamzamo i banzamo i ne znam nija gde trošimo vreme. Pa ne možeš ni i mamoran se uvek budiš. A kako bi ti sad, ajde opet, da kažeš, imam ja tu jednu emisiju koja se isto zove Da se zna, ono što kaže, naš narod je voleo da kaže da se zna. I sada kaže Dejan Žujić, ja ću da vam kažem nešto da se zna. U ovom, kako da kažem, momentu stanja svesti i predizbornom, kako da kažem, ambijentu. Pa Zoki, ideja o pokretu je nastala iz jednog, što bi rekli ljudi koji se bave politikom, pragmatičnog razloga. Znaš, mi u zdravstvenim ustanovama u ovoj državi imamo nešto što se zove kodeks ponašanja. I svaki zaposleni je mora da potpiše, bio on medicinska sestra ili lekar. Ti sebe uslovljavaš tim potpisom da nikada nećeš pričati ništa ružno protiv direktora, da nikada nećeš ništa ružno da pričaš protiv firme u kojoj radiš, da nećeš da komentarišeš zdravstveni sistem, da nećeš negativistički da se odnosiš prema menadžerima i bla, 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 bla. Uglavnom imaš sve neke zabrane, a da ne možeš da se pojavljuješ u medijima bez odobrenja direktora i tome slično. Nakon onih par intervjua kad sam izašao iz Dragiše Mišović posle preležene korone, ja sam to nekako prošao, međutim direktor je stigao poziv iz komiteta da mora da me gasi. I ja iz tog razloga nisam hteo više da joj zagorčavam život, jer je jedna korektna žena i shvatio sam da jedini način da mogu da se bavim nekim političkim ili ne znam, nekim društvenim aktivizmom je da napravim pokret. I onda mi ideja bila da napravim pokret koji bi obuhvatao razne neke dijametre moguće, da li je to čovjek levičar, da li je čovjek desničar, da li je centar, nevažna stvar, da nađemo neki konsenzus oko nekih uobičajenih, normalnih stvari i nekog normalnog načina funkcionisanja države. Znaš, u našem programu imaš par stvari koje, po meni, kakve god da si političkog profila, ne može da se ne složiš da su to korektni predlozi kako bi društvo trebalo da se ustroji. Znaš, recimo, izmena izbornog sistema. Spomenuo si gospodin Atlagić, on mi je omiljeni primer za parlamentarni život naše države. Koga on predstavlja? Ko je njega izglasao? Koja je njegova izborna jedinica bila da on dođe u taj parlament? Ne znaš ko je bio? Pa recimo bio je Branko Kockice. To je sad što radi s ovom ekipom. Znaš, stavit ću 10 likova da mi budu prvi 10 mesta. Ja znam, vi znate, oni znaju da neće ući u parlament, ali super izgledaju. Pa to znači da ja sad mogu da uzim Stivena Sigala i da ga pobodim da mi bude nosilac liste. On je državljanin Srbije, ima pasoš, može da glase, jel tako? Pa čekaj, jel to normalno? Evo ti sad za ove izbore, svaka prijavljena stranka ili koalicija ili kako god, imaju svoje kandidate za gradonačelnika. Ali ljudi, gradonačelnik se ne bira tako. Gradonačelnik se bira na skupštini grada Beograda, gde većinom dobija čovjek glasove.
I onda postaje gradonačelnik. Ne postaje vašim davanjem, e, hoću da bude gradonačelnik, ne znam, kogod, Toma Fila, evo, bit će on gradonačelnik. Neće da bude, ako ga Skupština ne izglasa. Nekada ste glasali direktno za gradonačelnike, dok jedna fina stranka zvana Demokratska nije rešila i shvatila da bi je bilo to mako klizav teren, pa je promenila izborni zakon. I zato mi više ni u jednom gradu ne biramo gradonačelnike direktnim putem. Eto, jedan od naših predloga je direktno biranje gradonačelnika. Druga stvar, da podelimo državu na, ne znam, 10, 15, 200 izbornih jedinica, gde će svaka izborna jedinica imati svog predstavnika. Pa ti tu ne možeš da kandiduješ nekog lika koji je pao s Marsa. Ti moraš tu da biraš advokata, lekara, učitelja, nekog ko je tu generacijama, kome se zna i otac i majka, i da je dobar komšija, i da je dobar otac, i da je dobar ono član zajednice, da ga tako biraš. A ne da biraš neki imaginarijum od Kebara, od Lava Pajkića, za kog nije glasao, ni rođena familija nije mu dala glasove. I on se, dečko, nalazi u parlamentu. Bakare, pa ko je glasao za Bakareca? Daj mi te ljude, evo majke mi, sebe ću ovde ko Miki Manojlović ono u ranama da pljunem, onako od ozgo. Dajte ljudi da uozbiljimo i da unormalimo, bar ako treba, ono, osnovne stvari, da na Skupštini izgleda kao pristojna onoj grupa pristojnih ljudi, a ne one reality, u rangu, ne znam ni ja, Pink televizije, i neki još gore splačine. I tako dalje, i tako dalje. Mislim, vidi, u ovakve neke predloge bi morao da se složi i čovjek koji je desnica i čovjek koji je levica. Ja ne vidim razlog zašto bi neko tu sad postavljao pitanje iz te neke perspektive. To su uopšte normalne stvari. I kad tako pitaju ljudi, a šta vi hoćete? Ja samo kažem, ja hoću normalnost, ništa više. Hoću da budemo normalni, ništa specijalni, samo normalni. Ali, očigledno, to najteže prolazi ovde. Da. Slušaj, ja bi... Ja... Tako da, onda se sudariš sa Miškovićem, Bekom, sa stranim ambasadorima, sa stranim investitorima, da, sa lokalnim kabadahijama i tako dalje, i tako dalje. Znaš, juče prolazimo pored Jagodine. Ja i moj kolega, i on je član pokreta, i kaže, kako ovog debelog da maknemo, majkovu? Ja ga gledam... Vidio škarom! Druže, a što bi ga micali? A što bi ga micali, brate, uopšte? Pa mi da ga maknemo, uletiš sa 150 oklopnika, uletiš debelog i nestane, nema ga 3 meseca, ono, tamo u Bajbuku, trebi se od buva, oni bi kukali za njim. Oni bi gledali kako da naprave novog debelog. Znaš, ne bi oni mogli bez debelog. Nisu naučili, ne znaju bez toga. Ne umeju da neko ne dođe da kaže 2000 za gospođu, 3000 za gospodina. Znaš, pokupi im lovu, onda im deli po jednu crvenu. Oni presrećni, prijatelju. Presrećni. I sad kako napraviti sistem? Da, elite. E, zato je pokret napravljen. Da pričamo, da ih pljujemo, pa makar nas bilo 10 ili nas bilo 100.000. Ne zanima nas. Ima nas je da stvari postavljamo kako treba. Hoćeš, slušaj, zato to, se ja osjećam... imaš izbor, evo, izaberi. Ja se zato i osjećam deo tog, kako da kažem, miljeja, zato što je, ako hoćeš, s neke strane možda i gubitnički, ali je čestit i pošten. I kad smo govorili o svim tim, da kažem, šljamovima, nije, da nemam opet pelcere neke čestitosti, i ima ih puno tih ljudi, i ti si to isto na neki način prepoznao kako ima. U ovim družemo ljudima ovaj, ovde gde ste napravili. Mi u Braničevu imamo... Da. Da. Hoću da se na neki način dohvatim jedne neminovne kolateralne štete i da kažem žrtve ovih izbora, gde izbora koji su već određeni, doređeni, zna se gde koliko sedi, već je sve to dogovoreno, tako da s neke strane lepota svega ovog jeste suočavanje tog drugog kruga,
ako ne bude ovih ljudi na neki način prepoznati od strane glasačkog tela, onda možemo da kažemo da sve neke strane zaslužujemo i gore. Jer nema potrebe da idemo u Evropu, korporativna Evropa je ušla, oni buše odozdole, gruvaju, rokaju, prljaju, da izvineš, koriste plavi most i sve ostale ljude u glavu. Tako da, s te strane, mislim da je to jedna fer i čista priča. Ako uzmem u obzir... Zoki. Vidi, ja, šta ja hoću da kažem? Ja hoću da kažem da... da se zna da je narod ponovo, po ko zna koji put, ko zna koliko godina, spomenuo sam Rajsa, a možemo da spomenu neke druge stvari. Možda bi narod sve što poželi u suštini trebalo da radi kontra. Možda rade sve vreme kontra, ali definitivno ne rade kako treba, jer ovo je ono što se kaže deja vu. Desit će se ovi izbori, proći je 5 dana i život ide dalje. I mi dalje kukamo i dalje pričamo ovo što ja i ti pričamo. Pa isto bi pričali da dođu neke nova imena, imena i prezimena, znaš. Recimo taj Baja Patak da dođe, misliš da bi imali veći demokratski potencijal nego sad sa Acom Sinom? Pa ne bi, prijatelju, ne bi. Jer Aca Sin trenutno rukovodi ovim gradom sa kadrom našeg Baje Patka. Tu možda ima dvoje likova iz Acine stranke. U stvari, u ovoj priči bi trebali da budu najnezadovoljniji članovi SNS-a. Da. Pazi, sve uloge su dodeljene članovima Demokratske stranke. Danica Grujičić bila član Demokratske stranke, Aleksandar Šapić član Demokratske stranke, Siniša Mali, član Demokratske stranke, Goran Vesić, član Demokratske stranke. Da ne pričamo o gradskim sekretarima u Beogradu. 90% njih su kadrovi bili Demokratske stranke, sad su SNS. Pa koji đavo da se učlanjujem u SNS kad će oni opet nekog iz Demokratske stranke da zavale funkcijom? Mislim, kakva je svrha, jel? Da. Znači, mi glasamo... To je apsurd srpske političke scene. Pričaju sve vreme o nekim prokletim bivšim žutima koji su nas ono upropastili, a ti isti žuti ti sad, brate, vladaju i dalje su žuti tu. I dalje nas upropašćavaju. Opet pokupili kajmak. Opet pokupili kajmak i u stranci i u državi. Ja da sam Ivica Dačić, ja bih bio mrtav ljut. Da, ali dobro, on ima svoj komfort života koji izgleda da je večan, znaš, samo je stvar, što se kaže, pravo ti kaže, nekako se podmlađuje. Je namazan svim bojama, ne brini se ti za njega uopšte. Jeste. Ima on lep posao sa bananama, ne sikiraj se uopšte. Tako je. Da, živi bule, više nego fino. Slušaj, ja bih rezimirao ovu našu, ajde kažemo, tu društveno-političku, zato što bih želao malo da se pozabavimo. Znaš, ono kad dođu ljudi, dođeš čoveku na kafu, a on odmah te udari po profesiji. Ti kažeš, čekaj bre, sad sam izašao iz ordinacije, odmah sad si me sačekao i ovamo. Pa bi možda... Da. Ja mu kažem, skini se. Skini se da te poslušam. Pa neću, pa šta me pitaš onda, jebno? Želim mi malo da se dohvatimo, kako se zove, jer mi nismo iz Čabra još izašli. Ja mislim da je, što se kaže, svaki dan nova utakmica, kod nas svaka godina novi izbori i borba je apsolutno nepoštena, ali dokle imamo tog nekog, kako da kažem, poštenog sagledavanja da to treba menjati i boriti se, mislim da je fin i pristojan protivnik, to zlo protiv koga smo se svi na neki način uortačili. Ja znam da svi ljudi imaju cenu na svom dupetu i obrazu i žalostno je to, kako da kažem, videti gurnute neke ljude. Ne znam da li su ti ljudi ucenjeni pre svega i uslovljeni. Da li je to opet dobrobit da bi dobio neku kliniku, ti sad ideš pa se delegiraš kao neki političar, ili da bi dobio neke pare za neki film, prodaješ svoju, da kažeš, kreativno-umetničko
lice, u načelu svi pa i radimo za te pare, tako da neću ni da se mešam u svemu tome, znaš, jer lično smatram da će to biti i kada dođe ujedinjena opozicija. Ja lično ne verujem u promenu sistema iz prostog razloga, zato što je to samo isti špil karata, samo su, jeli, promenjene ove kombinacije. Oni ne mogu da promene sistem, oni sistem ne razumeju. Ne možeš da se kandiduješ da budeš deo sistema kog ne razumeš kako funkcioniše. Vladeta Janković ima tim za Beograd. To je gomila nekih ono, naš umetnika, to su ono hipsteri, face, onako. Face. Izvinite, koja je vaša upotrebna vrednost? Vidi, lepi, gradonačelnik, kad postane gradonačelnik, prvo, znači, Vladetu Jankovića Skupština grada Beograda većinski izglasala. Recimo, to je prvi stepenik. Drugi, Vladeta Janković ima gradsko veće koje sačinjavaju ljudi koji su isto tako delegirani iz te Skupštine grada Beograda. Ne možeš ti da imaš paradržavnu formaciju zvanu Tim za Beograd. Jer on ne postoji u zakonu o gradu Beogradu. Ljudi, šta radite vi to? Pa da to ide tako, Vučić bi prvi to uradio. Da. Pa nemojte se glupirati. I onda pozovu tako neke egzotične likove koji nemaju veze sa politikom. Znaš, niti razmišljaju na taj način. Ja znam da recimo u onom Utisku nedelje niko nije iz zle namere rekao da spomenik Stefanu Nemanji treba premestiti u Marinkovu baru. To je bila jedna metafora. Da. Ali kako su to izgovorili, skočio sam i rekao, jebote, pa ko pravi ovako glupe ljude? Pa to ne bi ja rekao, mortus pijan da dođem u studio, ne bi tako lupao, čoveče, nego bi baš vodio računa da prođem kroz to Minsko polje kako treba, da ne napravim neku glupost. Ti bre, ljude koji su stariji od mene 10-20 godina i dalje ne znaju šta treba, šta ne smiju da kažu nikada. I tako, mislim, ima takvih primjera još, ne mogu sve da se setim. Pa nemoj to da radiš, čoveče, samo sebe kompromituješ. I onda, koja je to ozbiljnost? Kakav je to pristup onda? Šta je to? Jer ti stvarno želiš da pobediš ili ti stvarno želiš da mi svi opet izgubimo? Jebe mu cvrčka. Mene, ako pitaš, mislim, vidi, opet se dolazi do te neke kritične misli i zdravog razuma. Ja ne mogu drugačije da vidim zašto bi jedan Dragan Đilas išao u trku i sebe u svom komfortu ispoljavao tom angažmanu, osim ako nije spakovan u fioci i da on mora da brani tu svoju fioku dolaskom na svoju vlast uz dogovor sa Aleksandrom Vučićem da neće da ga dira, jer sad je on pobedio i mi idemo dalje klaj. I sa te neke strane, razlog zašto to kažem, zato što lično znam, nemam dokaze, ali znam, ne mogu da dokažem kako je on stekao svoje bogatstvo, a to je zloupotrebom svog položaja i pozicije, kao i svi drugi ljudi. Znači, da ne polazimo mi tu od davanje posla, ugovaranje i kako korupcija radi, otprilike svi znamo kako moramo da živimo jedan ravnodnevni dan u Srbiji, jer se tako radi. Ali to samoubistvo, dovođenjem u toj maloj rokadi, ovaj za predsednika, a ovaj za gradonačelnika, u zdravom razumu, kao što si ti rekao, šta je čovek lupio, a tog nivoa intelektualnosti, mene dovodi u suštini da ga kažem, jeste, on je malo pametniji od Atlagića, ali dovoljno glup da je uradio što je glupo jeste. Glup čovek čini glupe stvari. I sad ti vidiš faulove i od strane Aleksandra Vučića i vidiš faulove od strane opozicije i vidiš kako se razjedinjuju, kako se glože i ti dobijaš tu neku apatiju među biračkim ljudima i sad mene da pitaš, pa da, jeste, glasao bi ja za tog Ponoša u tom drugom krugu, ali mu nikada ne bi dao glas u prvom krugu. Jer dolazimo onda da kažeš, jel ti treba da vagaš ovaj to manje zlo i želiš da vidiš šta će bude ako se ovaj promeni. Neće dati ni u drugom krugu glas, znaš. Pa, zato što ga neće ni biti. Zato što ga neće ni biti. Pa ne, i da ga bude, neće njega glasati.
Ne zato što su SNS-ovci, nego zato što imaju neke druge razloge. Da, da. Pa vidi, nije, opet... Mislim, po meni, ja sam to javno rekao, on nije bio kandidat koji objedinjuje, on je postavljen kao kandidat koji treba da razjedini. Tako je. I gotovo. Tako je, tako je. I tu tako više priče nema, mogu da mi sad crtaju šta god hoće, i Marinika Tepić i Borko tako Stefanović, ne pričamo istim jezikom, sorry, but... I tu je interesantno pitanje, da mi dolazimo sada u tu situaciju zaključka, a da nama se prikiva taj kao vi radite za Vučića, onda indirektno. Da ti sad dolaziš u situaciju... Da, radim. Tako da... Ovaj... Ja sam kapitalista koji vodi levičarsku stranku, plaćam funkcionere koji se bave politikom, jedan je ekstremna levica, a druga je prošla sve i svašta, od desnice do levice. Da. Imam desničarskog kandidata i... Šta sam ja? Reši rebus. Šta mislim, ej? Slab kombinator, slabo kombinuje. Pa dobro... Meni, ja to sagledavam, mislim, Aleksandra Vučića, ti si normalno doktor, ti ćeš da shvatiš sad da ti ja kažem, znaš ono srpski, ja da ti kažem šta, znaš, Aleksandar Vučić je rak našeg društva i on očigledno će da umre, jedini problem što će i društvo umrti sa njim. I to je neka opcija, ja ne vidim sada tu, da kažem, tu proceduru kimoterapije ili ostranjivanje tog plućnog krila da bi možda jedno plućno krilo disalo. Tako da tu mi treba tvoja, da kažem, perspektiva jednog doktora koji se suoči šta se spasiti može i da li se nešto tretira, ili ti kažeš, ljudi, mi moramo da poštujemo i taj virus i taj rak i on ima svoj način kako pobeđuje. A mi ako nećemo da se borimo protiv njega, što se kaže, da se spremimo za jedno lepo opelo. Zoki, nisam ja neki težak filozof, znaš. Ti ja da sednem u kafanu, shvatio bi da sam ja prilično onako praktičan čovjek. Da. Pričamo o praktičnim stvarima. Ali, ako malo sedneš i razmisliš, kako se prva cigla našem slobi izvukla iz onog čelično čvrstog zida. Prva cigla su bile ljudi iz otpora i prva cigla koja je bila izvađena je humorom, a ne nasiljem, ne silom, ne grubošću, nego podsmehom. Diktatora treba izvrgnuti ruglu i kad sve više kreneš da se zavitlavaš na njegov račun, on je sve slabiji i slabiji. Jer ti prvo, pod jedan, narodu pokazuješ da nema razloga da se plaši. Nema. Ja ga zavitlavam, što ga i vi ne biste zavitlavali. Pričite viceve o njemu. Zajebavaj. Mislim, pip, zezajte ga. Ali, to je jedna stvar. Druga stvar, ti kada kreneš da se šališ sa njim i da ga izvodiš onako ruglu, ti u stvari teraš čoveka da počne da razmišlja da li su ti argumenti tačni ili nisu. Znaš, da li mi živimo, da li je ovo Srbija sad demokratija, ako ti imaš jednog diktatora koji je sad preuzeo sve funkcije, koji ono ućutkuje, koji maltretira svoje, da kažeš, podređene, mada on nema podređene, prijatelj, on ima možda dva savjetnika po ustavu i to je to, to su njegovi podređeni. Nema potrebe predsjednik vlade zvani Ana Brnabić da ga zove šefom. Ljutit će se šef, ne smijem da kažem. Pa ljudi, zezajte se na tu temu. Zezajte se, jer onda će čovjek koji možda nije obavešten zato što nema N1 ili Novu, da shvati da su to sve ludosti, da su to gluposti. Zezajte se sa njegovom hrabrošću. Možda zamisliš koliko je on hrabar čovjek. Pa on čovjek otišao tamo da odbrane ventil, ne znam da si gledao to na televiziji, on muka ne zna na koju stranu treba da okreće, da odbrane ventil. Pa s tim se treba zajebavati non stop. Vučiću, kako se ventil odvrće, na koju stranu. Ti, bre, državu vodiš i preuzeo si na sebe svo to i dobro je loše što ima u vođenju države. Sve si u sebe skoncentrirao, a ne znaš ventil da okreneš. Kome sam ja dao migove, da upravlja migovima? Kome sam dao da upravlja Obrenovcem i Kostolcem? Kome sam dao železnicu ove države?
živote ovog naroda, sudbinu naše dece, čoveku koji ne zna da odbrane ventil. Znaš, to je poenta. Ne treba tu mnogo mozgati, to treba samo zavitlavati. Ja mislim da jedino humor može da dovede ovu zemlju u neko stanje normalnosti. Ali, nažalost, nemamo previše duhovitih ljudi. Imaš par, ako mogu na jednu šaku da navedem ljude koji imaju taj potencijal da diktatora i ne samo diktatora, ni ovo nazove opoziciju, da zafrkavaju dok se ne upiške. E, to je jedini način da ti dovedeš stvari u normalu. Možeš ti da pričaš ovako kao patrijarh, ne valja to, treba ovako da se radi, od toga nema ništa. A kad kreneš da i bockaš sa tim, recimo kao one satire koje sam pisao, Zlatno dete, kad ne znam, Milomira Marića zamenjujem sa Pulinom, mađarskim Pulinom ispod stola koji traži koske da jede, pa to treba, to je to. Znači, nisam rekao da je džukac, naravno, ne bi bilo pristojno. I predator koji gleda samo otpatke tuđe da uzme. Ali tako, mislim, jedino na taj način ti možeš malo da drneš prosječnog čoveka da počne možda da nešto razmisli. To su možda grafiti po gradu. Pa vidi, dozvoli mi da se složim sa sobom, da se ne slažem sa tobom. reći ću ti zašto. Zato što dok sam gledao, ja tako volim da ih nazovem, Kenjatore od Pljiža i Drekavce iz Dobar loš zao i Facijalisa od strane Zorana Kesića, u jednom datnom trenutku se napravila jedna grimasa koja više nije mogla da prihvati. Da, pisanje, međuredove, sagledavanje i konzumiranje, to je u redu. Ali taj neki direktni način, čini mi se da je samo njima napravio džon od face i da oni na neki način, ako hoćeš, i ta negativna propaganda svega toga, je pitanje da li utiče na ljude koji ne kapiraju taj vic, šalu, ili koji u suštini uopšte to i ne gledaju. I onda smo došli do tog cinizma. Moram da se ogradim. Ja sam momcima iz Dobar loš zao rekao, ljudi, pa vi meni uopšte niste smešni. Vi mene dovodite da pravim fore. Nije fora da gost pravi duhovitost emisije, nego vi kao domaćini. Ja tu samo treba da kažem koju pametnu i da idem kući. Ne treba ja da vam pravim fore u emisiju. Nema previše. Kesić je previše mekan. Ne znam, blaziran. Ja bi to mnogo direktnije radio. Znaš, malo, moraš malo da budeš brutalan. Ajde, ajde. U nastajanju emisije. U kelankama. Da. Znaš kako, taj cinizam i sarkazam koji vidim i na socijalnim mrežama i koji je apsolutno adekvatan i koji ja isto, kako da kažem, širim, shvatam isto u toj nekoj formi da je ta jedan digitalna buka i digitalni virus koji se uvukao u sve nas i koji nas je podelio i koji nas je razdelio i mi što se smejemo jednom te istom smejemo se, ovi drugi, jeli ne znam nija šta god da rade, pravo ti kažem, teško mi da zađem u to. U jednom datnom trenutku dok sam slušao tu novu tehnološku mogućnost tih space-ova gde ljudi pričaju u jednom, kako da ti kažem, čak i jednom pristojnom maniru, otišao sam u neki space isto intelektualnih ljudi koji govore o ravnoj zemlji i tako dalje i argumentovano sam zapanjeno ostao 2 sata da vidi, ajde možda i polako da se prebacujemo i tako dalje. Ja sam, što se kaže, ono, lično uzeo vakcinu na osnovu mog razumevanja podataka, odlučivši da je za mene, da kažem, taj rizik od negativnih efekta COVID-a, kratkoročno i dugoročno, daleko gori od negativnih efekta nevakcinisanih. Čito, promislio, odlučio za sebe, ali nikada nisam i neću pričati ništa loše o ljudima koji ne uzimaju vakcinu ili koji misle da je zemlja ravna. Jedino bih poslao ono što se kaže, ajte vi polako tamo, pa kad dođete na ćošak ili na ivicu, javite da vidimo kakav je pogled, da i mi dođemo. Ne pašte u limbus. Jeste, a onda dolazimo sa te situacije, vraćamo se tog neminovnog efekta, hoću da govorim o Americi, gde 23% medicinskih radnika ne želi da uzme vakcinu. Znači, ljudi koji, opet govorimo o gluposti, koje mi sagledavamo kao gluposti,
oni to ne sagledaju kao tako, argumentovano ili neargumentovano, dolazimo u situaciju da moramo da živimo sa njima, da živimo sa njihovim smećem i da živimo sa njihovim edukacijom i da se ponašamo kao normalan svet. I tu si ti taj moj heroj koji ćeš i tog vaksera i antivaksera da prihvatiš i da se boriš do njegovog zadnjeg daha, da mu spasiš taj život. Vidi, Zoki, ja nikada više ne pitam ljude u ordinaciji da li su se vakcinisali ili nisu. U ove dve godine sam imao par onako vrlo upečatljivih situacija sa ljudima koji su bili protiv vakcina. Bio sam u situaciji da mladić unosi na svojim rukama svog oca. Ja mu kažem, molim te, lepi, stavi masku, ja je nosim. Nije zbog mene, meni više ne može ništa da se desi, nego zbog tebe. Da mi on kaže, ali ja ne verujem u koronu. Pa dobro, što si ga onda doveo kod mene? Treba si da odeš u, ne znam, poljoprivrednu apoteku, da kupiš onaj magični lek i da kreneš da ga lečiš. Što si ga doveo kod mene? Znaš kod koga si ga doveo? Znaš. Ja, imam razumevanja za neke pojedince koji imaju problem sa vakcinom. Ali ti ljudi nisu vrhunski sportisti, nego su to ljudi koji imaju ozbiljna sistemska obolenja. Ja, recimo, te ljude razumem. Ali ne razumem čoveka koji... brani svoje pravo na svoje tijelo. I tako daje primjer hiljadama i hiljadama mladih da to isto urade. Ili dobrom delu građana ove države koje ga gledaju kao Boga koji hoda i da to isto preslikavaju u svoje živote. Ja to ne opravdavam i neću nikada reći ni jednu lepu za takav oblik ponašanja. Ljudi koji su prošli koronu, koji su leželi u bolnicama, koji su to videli, osjetili, pitajte i njih. Evo, nemojte pitati mene koji je lečio. Dobro, ja sam bio pacijent, ali to je nevažno potpuno. Nego, pitajte ljude koji su prošli bolnice, koji su osjetili tu draž koronavirus. Ili ljude koji su preležali, a sada mesecima ili godinu, dve dana ne mogu da se sastave sa normalnim životom zbog post-covid sindroma. Ili ljude koji su pušteni iz bolnica, koji sad imaju koncentratore kiseonika u svojim stanovima, jer ne bi mogli da žive bez dodavanja kiseonika i ne mogu da napuste svoje kuće nikada više, problem im predstavlja da odu do kupatila, da se tih pet koraka naprave do WC-a da bi obavili neke elementarne fiziološke potrebe. Eto, mislim, prošlo je mnogo ljudi tu priču u ovoj zemlji, pitajte njih, nemojte pitati mene. I ne sudite o toj infekciji na osnovu mene i mog stava, nego sudite na osnovu tog naroda. Ili vidite humke, prebrojite te humke. Znaš kako sam rekao jednog dana, da ću da uzim lepo stvarno da napravim jedan kolaž od umrlica svih tih ljudi koji su umrli. Ja ne mogu da zamislim koja bi to površina bila tog kolaža od umrlica. Ali svako normalno ljudsko biće to kada bi videlo, shvatilo bi da je u ovoj državi urađen jedan strašan zločin prema narodu. Strašan zločin i da to možemo stvarno da gledamo u rangu onog udruženog zločinačkog udružene zločinačke organizacije. Jer kad pogledaš od samog početka te priče u ovoj zemlji do dana današnjeg, mi imamo jedan kontinuitet satiranja ovog naroda. Kao da imamo okupacionu vlast koja uopšte ne gleda i nije briga za živote domicilnog stanovništva, mi takvu situaciju sad imamo u našoj rođenoj državi. I ponovo pobeđujemo Zoki koronu, znaš. I mi ćemo sad do izbora ponovo da je pobedimo, a onda ćemo da vidimo, lepi moj, šta će da se desi. Da, danas je... A ja iskreno da ti kažem, nisam optimista. Čekaj, danas je bilo koliko? 50? Blaža priča.
ali jednostavno mislim da ova priča ne mora da se završi sa tim omikronom. Može lako da se desi da se pojavi opet neka varijanta nekog delta soja, koji nas je satro prošle godine, znači unakazio nas je. To su bili toliko brojni smrtni ishodi da ja ne mogu da ti opišem. Naravno, ovo što ti dobijaš preko sredstava javnog informisanja nema veze sa realnošću na terenu. I to mogu da ti potvrdim sa milion primjera. Kada se kaže da je preminulo, ne znam, 20 i kusur ljudi, osoba koja odlazi u Batajnicu dobija redni broj za svoju preminulu majku koja je 71 redni broj. Mislim, da ne pričam dalje. Tako da, više to gubi smisao. Pričati o antivakserima, o vakserima, o nama, manekenima, farmaceutske industrije, to više nema smisla nikakvog. Ali, ja sam imao uvek samo jednu želju, kada sam na tu temu nešto, a mnogo puta sam reagovao. Samo sam želio da sačuvam živote našeg naroda. Da sačuvam narod. A kad kažem to narod, znaš, ne mislim ja tu na ove šminkere iz kruga dvojke ili ove mangupe što voze besne automobile. Mislim na ove mučenike koji mi dolaze u sred zime u papučama i čarapama. Druže moj, u centru Beograda ja doživljavam takve situacije i dan danas. Da mi ljudi dođu u papučama u sred zime na pregled, jer nemaju šta da obuju. I sad mi pričamo da li ćemo da primenimo švedski model ili ne znam koji. Koji bre švedski model, majku vam vašu? Pa naš imunitet je ovdje na nivou, ne znam, ja ne znam, Botsvane, Somalije. I vi sad hoćete švedski model. Ne možeš da porediš život prosječnog Šveđanina i prosječnog građanina ove države. Čemu vi pričate, bre? Talibani jedni. Tako da, u jednom sam članku čak i napravio paralelu, znači, između Talibana i ove sadašnje vlasti. I tu ima mnogo istine. I jedni i drugi su te, i otvorili granice i rekli, niste s nama, izvolite bešte odavde. Vidite lepo u izbjegličke kolone, čao, zdravo. I sad ti gledaš iz Afganistana, ne znam koliko je došlo, iz Pakistana. Pa nama odlazi 50.000 ljudi svake godine. Problem je samo što se nisu spakovali u jednu kolonu, pa krenuli u isto vreme. Pa da vidiš to kako bi se plakalo. Kako bi se emotivno reagovalo na tu kolonu od 50.000 ljudi kako ide ka Mađarskoj. I ja kaže, Srbijo, majko, doviđenja. E sad, donesi u taj račun, ubaci negativni prirodni priraštaj, ubaci ovih 50 i kusur lažno prijavljenih smrtnih ishoda svaki dan, pa pogledaj koliko će nas biti zole za 5 do 10 godina. Dok mali Aca nauči kakav treba čovjek da bude, nas neće biti više. Dok mali Điki nauči kakav treba čovjek da bude, nas biti neće. Znači, sad je samo pitanje, hoćemo li da odemo i da nestanemo sa stilom ili ćemo da nestanemo kao gnjide. E, to je sve, mislim, mi ćemo da nestanemo pa ćemo da nestanemo. To je istorijska neminovnost. Mi smo već došli u tu tačku kada se više biološki nema šanse da se vratimo. Da nam žene rađaju kao pčelice, ono matice, onako da daju, ne znam ja koliko, 10 dece. Nećemo moći da se vratimo kao nacija. A nekad nas je bilo kao Engleza. Ali tom generacijskom uspešnom politikom, znaš, od pre Turaka do sada, mi smo uspjeli nas da svedemo na statističku grešku. Na nivo jedne varošice u Kini ili, ne znam, prosječnog grada u SAD-u. Da, strašno. Strašno. Sad ja pričam o Stefanu Nemanji, znaš, da li ga treba prebaciti u Marinkovu baru? Pa druže moj, pa uzmi lepo onu bruselicu i prvi seci onog kako se zove bre ovaj, Pašića prvo treba skinuti, lepo pretvoriti ga u one klikečiće da se deca igraju i zaboraviti da je takva jedna spodoba postojala u politici srpskoj, jer sve to što ne valja, to je ta osoba donela u našu način bavljenja politikom. Znači, i sad evo spomenik, njemu, pa majku vam vašu, ko je ta spodoba koja je setila da treba on da dobije prvi
Dobio on trg i spomenik u centru grada. Pored toliko lepih, pametnih ljudi, pisaca, slikara, kakve smo imali, imamo ih i sad, mi stavljamo jednu gnjidu, najobičniju, eto, to je kao bitan lik nama. Izvini, malo sam žučno otišao. Ne, slušaj, vidi, dok si pričao, ja sam se prisjećao, bio sam deo neke produkcije ovde u Kaliforniji, smo intervjusali brata i sestru, Indijanci, koji su zadnji ljudi koji pričaju taj dijalekt. Znači, sa njihovim umiranjem izgubit će se taj jezik. Umire jezik. Da, mislim, ne znam da li će Srbi da nestanu, neće da nestanu, ali eto, moja deca će rasti verovatno kao Amerikanci, jer otadžbina sigurno nije mesto koji će biti... To je normalno. Neće biti, da kažem, izbor adekvatne životne sredine. S druge strane, opet, kako da kažem, meni je to simpatično, evo sad ćemo imati ovaj rat, gde će biti neke žrtve. Poginuće možda 1000, 2000, 3000 ljudi. Umeđu vremenu, bar ovde u Americi, skoro 1000 umrlo od korone, u Srbiji je neznan broj umiren. I ne obaziremo se na taj neki efekat koji je apsolutno mnogo važniji i bitniji da sagledaš da ti imaš životni rat sve vreme svoje pameti. I dolazimo, zaključujući tom, kako da kažem, glupošću u sve te stvari. Zamisli samo situaciju da ti svako veče dnevnik počinje, ono u 7:30, dnevnik broj 2, dragi gledaoci, i danas je na Ibarskoj magistrali izleteo jedan autobus i poginulo 54 putnika. I svaku noć tako jedna informacija ti počinje, dnevnik počinje s takvom informacijom. Autobus izleteo, poginuli svi putnici, survao se u... poginuli svi putnici. Kako bi reagovao prosječa gledalac? Pa evo, čak i taj neobavešteni Srbin. Čekaj bre, šta se ovo dešava ovde? Šta je sa tom magistralom? Šta je sa tim autobusima? Šta je to bre? Ljudi, rešite taj problem. Svaki dan bi bio dan žalosti u Srbiji. Mi sad ovo gledamo i te cifre posmatramo kao da se 50 i nešto komaraca spljeskalo na prozoru Batajničke bolnice i eto, idemo dalje. A sad, vesti iz sveta ili vesti iz tenisa. Mislim, znaš, hej bre, ljudi, svaki dan ostajemo bez autobusa punog naroda. Svaki dan je u Morači završio. Mi dalje ništa, kao sve okej. Evo, pobeđujemo ga ponovo. Ja ti, pazi šta ti kažem, do izbora mi zatvaramo sve COVID bolnice, ostaće ona Batajnica, možda je za svaki slučaj, i to je to. Mi smo sve u redu. Virus je ponovo oslabio, što bi rekla ona Bosančica. Da. Ko da idem u prodavnicu, isto tako ti je to, znaš, to. Joj, majko, mila, majko. Sad je ministarka, naravno. Treba izvaliti tako te neke gnusne laži par puta i dobijaš ministarsku poziciju. Ili premijersku ako si Ana Brnabić. Auč, što bi rekli ovde. Auč. Ajde, slušaj, svu podršku, svu ljubav, empatiju i ono što je sve neminovno da imamo, što se kaže, da bi bili ljudi, da bi bili ti heroji, da bi s neke strane vratili se toj humanosti što i ti i što ja želim na neki način da promovišem. Treba nam to, stvarno nam treba. Imamo tu podelu, imamo te sada i socijalne mreže koje očigledno su gore od svakog virusa, ali ta empatija sa osećanja sa svim ljudskim bićima, bez obzira za koga će oni da glasaju ili koga podržavaju, ti si dao tu, kako da kažem, i tu neku zakletvu, s druge strane, ja to moram da razumem, verujem da mi je to sigurno nešto i u bližoj rodbini, kako god da je. Ja se nadam da će ljudi doći do tog pravog, da kažem, smisla i dobrog slogana pasusa reči, da će da razmišljaju i da se zamisle da ono što oni misle da je sada istina može biti potpuno pogrešna i da taj progres našeg naroda
očigledno, kao što si ti rekao, gde je taj pravac, treba da se zaustavi taj progres samoubistva, kolektivnog samoubistva i vratiti se na neka druga podešavanja. Pa molim te, znači kao aktivista, kao doktor, mnogo toga si rekao, nemoj da odustaneš, mislim da ti imaš apsolutno zdravu tu misao i reč i logiku. Ajde, ako hoćemo da kažemo da poručimo, imamo to proleće kome se nadamo, ne trebamo da ne budemo ono što se kaže u nekoj drugom krugu optimisti. Nisam ja sam na tom putu, lepi moj. Da. Ima nas još mnogo u ovoj zemlji koji su ovakvi kao ja. Imaš mnogo momaka u Braničevskom okrugu, divna ekipa ljudi. Imamo jednog u Kaliforniji, usamljenik. da počnemo ovako. U Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Samo oni nosi crne majice, ne znam, verovatno je to lokalni fazon. Imamo ih na Islandu. Imamo ih u Americi još, imamo ih u Nemačkoj, imamo u Kanadi, imamo u mnogim zemljama sveta. Ono što mene dušu ono boli, to je da su napravljeni neki normalni izbori, da vi možete legalno da glasate, da bi ovaj pokret pre dobio u nekim tim Absolutno. Zemljama i pre bi Srbiju oslobodio u Ujedinjenim Arapskim Emiratima nego što bi oslobodio Absolutno. U Beogradu. Absolutno. Ja se zezem dole sa tim našim članovima, doći ću sa srpskom zastavom u Dubaji, pobošću je onako u pesak ovoj plaže. Moje prva oslobođena srpska teritorija. Znaš, zato neće ni da organizuju izbore u Dubaji. Ne možeš da veruješ koje miniranje. Ne možeš da veruješ, pazi, kad ti kažeš ambasada, ti misliš da je to institucija. Ej, to je, zamisli, kao ona najgora da se udara one pečate i to ne mogu da verujem kada opet dođem u Srbiju i vidim da onaj mu ga daje i da smo ostali... Mesna zajednica u Marinkovoj bari, jel da? Šta god daje, ja ne mogu da ti opišem o toj kolektivnoj, kako da kažem, miniranju tih izbora u rasejanju. Pa naravno. Biće verovatno zato što svi ljudi... Zove, ajde molim te objasni mi, ti si svetski čovek. Zašto građanin sa Kosova može da glasa pismenim putem, a ti ne možeš da glasaš pismenim putem? Pa ne. Izvijem, zašto neko ko živi u Severnoj Kosovskoj Mitrovici veći građanin ove države koji nije u našoj ili jeste, sad ne znam kako to da definišem, i ti koji živiš u Kaliforniji? Zašto ti ne možeš da glasaš pismenim putem? Jel može replika, molim te? Zašto moraš ti da skupljaš još 100 drugara da bi... Pa jel mora on tamo, recimo, ne znam, u Leposaviću da skuplja još 100 drugara ili u Orahovcu da skuplja još 100 drugara da bi glasao? Jel može replika, molim vas? Molim vas replika. Uber Srbin, šta? E, slušaj, zašto ja moram da se pismenim putem registrujem i da dokumentujem da uđem u birački spisak, a istim tim putem ne mogu da izrazim svoj glas? Ako me već tražiš i maltretiraš... Zato što će Zoran da glasa u Beogradu. Znaš, glasat ćeš ti, samo ćeš da glasaš u Beogradu, ne možeš u Los Angelesu. Nemoj misliti da nećeš biti zaokružen i popunjen i potpisan. Veruj mi, prijatelju. A daleko bilo i naši pokojni očevi vrlo lako mogu da budu zaokruženi i potpisani. Pa slušaj, čuli smo sad momentalno da ima isto jedan sigurni glas, ali to je od Mrkonjića. Tako da, idemo i mi našim vicem. To mi ti pričam. Idemo mi našim vicem. Tako. Siguran glas. Dene, pa ajde, ako imaš još nešto da nismo dogovorili, ja bi jako voleo, mislim da nije ovo neki smor, da, mislim, znaš, ja znam da tebi glava puna. Nema šta, mislim. Nema, ja, ne, ja samo da ti kažem to, ja neću odustati, tu nema priče. Mislim da ćemo mi ovih dana ipak da skupimo par pokreta i da uz pomoć energije, neke zajedničke, uspemo da skupimo dovoljan broj potpisa, to je 3000 za Beograd, i da izađemo bar na beogradske izbore. Znaš zašto neću da odustanem?
Juče sam se vraćao sa tim mojim navedenim drugarom, Đoletom iz Vranja, i idemo, onako vozi čovjek auto, penjemo se uz ono Begaljičko brdo, i ti neki silni oblaci koji su bili maltene od Kragujevca do te tačke, onako spušteni na auto, na put, samo su se razdvojili i sunce nas je ogrejalo. U trenutku dok smo slušali ovu pesmu koja mi je sad bila iza leđa, odnosno za sve moje ljude. I sad ću da ti kažem, ali veruj mi na reč, čovjek se je zaplakao. I okrenuo se ovako ka meni i kaže, jel vidiš sad zašto sam član pokreta? Bilo mi glupo da mu kažem da sam i ja na ivici da pustim suzu. Jer dok slušaš tu pesmu, ti razmišljaš o svim svojim prijateljima, svojim komšijama, svom tom dobrom, normalnom, bezopasnom svetu koji srećeš svakoga dana, koji je satiran od strane i ovih i onih, a imaš energiju i svesan si te energije da možeš da im pomogneš. Ja ću stvarno dati sve od sebe da tu energiju upotrebim u pravi svrhi i da u svom životu uvek budem Luke Skywalker, a da ne budem Darth Vader. I da moja cena bude prevelika za bilo kakvog gmaza koji se bavi politikom. Politikom. I da pokažemo da može to i drugačije. Tako da, Zole, tebi mnogo hvala na ovom pozivu. Meni je bilo super zanimljivo i super si sagovornik. Žao mi što ne možemo da odemo u malu kolubaru sada da nastavimo ovu priču. Ali bit će dana. Bit će dana. Ljudi, uvek sam želao biti heroj i još uvek sam želao da sedim sa herojom. To je moj Dejan Žujević, ja sam njegov čovek, on je moj čovek, a svi ste naši ljudi, prema tome priključite se.